uz napore za oporavak srpske ekonomije i za otvaranje novih radnih mesta, mi i dalje vodimo bitku da ne dozvolimo ulazak samoproklamovane države Kosovo u jedine nacije. Ulažemo ogromne napore da razumne ljude u svetu ubedimo da Kosovo ne može da postane član organizacije UNESCO, da je kosovska kulturna baština, istorija, isključivo srpska. Ako smo je čuvali 11 vekova, mi Srbi ćemo je čuvati i dalje jer je geografija to što se nalazi na prostoru Kosova i Metohije ne čini kosovskom, već uvek i samo srpskom. Borimo se na načine koji su vama možda nedovoljno brzi ili nedovoljno vidljivi, ali su jedini mogući u ovo vreme kada svetom vlada sila. Borimo se na način koji ne ponižava Srbiju, već je vodi ka boljoj budućnosti. Budite sigurni da nikada nećemo odustati, nikada nećemo pokleknuti. Na to nas obavezuju heroji koji su ovde položili svoje živote. Naša je obaveza da svedočimo o svojim postupcima, da njihove patnje nisu bile uzaludne. Učinimo sve da kao njihovi potomci možemo sa ponosom da kažemo da živimo u Srbiji i da želimo da ostanemo u zemlji koju su stvorili svojom žrtvom.